Memorandum o dinarizaciji monetarnog finansijskog sistema koji je nedavno usvojen jasno poručuje da ekonomske reforme moraju imati za primarni cilj upravo očuvanje domaće valute. A da li je i koliko dinar stabilan ukoliko se njegov kurs održava sve češćim intervencijama Narodne banke Srbije na deviznom tržištu? On traži stalnu intervenciju Narodne banke Srbije. To je normalno, tu ne treba tražiti nikakve nelogičnosti, znači to je jedna normalna pojava da svaka centralna banka brine o svom deviznom kursu, pogotovo u ovim nestabilnim vremenima devizni kurs je bio nešto što je stabilnost deviznog kursa se pokazala kao jedna od najbitnijih ciljeva Narodne banke Srbije, mada to nije zvanično stavljen i postavljen cilj da je to ovaj stabilan devizni kurs. Ono što je u ovom momentu bitno za taj devizni kurs, on je varijabilan, treba da ostane varijabilan. Ne bi trebao ni u kom slučaju, kao što je bilo nekih želja, da se on fiksira. Premijer je u svom ekspozeu najavio neke od dubokih i bolnih reformi, stavljajući akcenat na fiskalnoj konsolidaciji. Profesora Ostojića pitali smo šta to zapravo znači u našim uslovima. Jednostavno, fiskalna konsolidacija mora da bude urađena i rashodi države moraju da budu prilagođeni prihodima koje država u ovom momentu može da ubere. Ti prihodi su vrlo skromni. Ja moram još otvoreno da kažem da je bilo malo poigravanja sa fiskalnom konsolidacijom od 2011. godine, pa su čak i neke institucije, nažalost, kod nas institucije su sve više manje politički determinisane i sve na taj način funkcionišu. I ono što bih rekao jeste da su neke čak političke institucije direktno pod određenim delovanjem određenih političkih partija. I sad imamo takvu jednu situaciju u kojoj se prvo igralo, pa je rečeno, ajde mi ćemo taj deficit koji se stvorio zbog nerealno postavljenih prihoda i rashoda da pokrivamo povećanjem PDV-a. Pa je bilo i drugi put povećanjem PDV-a, a izostao je efekat. Dobili smo rast inflacije, dobili smo rast još više sive i crne ekonomije. Problem po profesoru Siniše Ostojiću je upravo u činjenici što institucije koje moraju biti nosioci fiskalne konsolidacije nisu sigurne šta treba prioritetno uraditi. Posebno upozorava da je odustajanje od smanjenja penzija više politički argument nego ekonomska logika realnog stanja u državi.